da su to ljudi koji su razumeli jedni drugi i pomagali jedni drugima i da mu je zato bilo teško što je morao da ode, a na tome Starac kaže: iste takve ćeš ovde naći. Toliko o gradovima i ljudima, pa ko ima uši da čuje, neka čuje. Šta je bilo, to će i biti, što se činilo, to će se i činiti i ništa novo pod suncem, kaže knjiga Propovednikova. I uvek je zaista bilo ratova, nažalost. A rat u čoveku budi sve najgore i sve najbolje, jedna je od replika u filmu koji ste verovatno gledali, Lepa sela, lepo gore, i onda je usledilo pitanje: a šta je najbolje? Možda samo ona potvrda reči iz poslanice apostola Pavla Korićanima: kad sam slab, onda sam ja. U pomenutom filmu se još šeretski kaže, možda se i sećate: lepa sela lepo gore, a ružna ostaju ružna čak i kad gore. A ima li ružnih sela? Ima li ružnih ljudi i ružnih duša? Ja mislim da nema. I mislim da su sve duše lepe, a da su ipak najlepše uplakane duše. I to mislim zato što suze dolaze iz rajskih dubina. I uvek će ih pokrenuti samo srce. Suze što se kotrljaju niz lica imaju različite oblike. Suze u obliku pesama, suze u obliku knjiga, suze u obliku slika. Suze što su dobile oblik i boju i glas. Suze kao znak nezaborava, a nezaborav kao znak života i trajanja. Trajanja i posle života. Živeo je jedan grad, mali grad ispod venca planina. Gradić koji se nikada nije propinjao da vidi šta je sa druge strane planine, iako je to znao. Živeo je kao da ne zna da tamo preko oni što su na sigurnom su. Ako je znao da su oni sa druge strane planine na sigurnom, morao bi priznati da su oni ovde u istoku na nesigurnom. A to se ne priznaje. O tome se ćuti i seje se duboko i zida se visoko. A onda se jednog dana iznenadiš zbog svog iznenađenja. Kuda to mora da se krene? U kakvu kolonu? Zar mora baš da bude kolona? Opet neko poslušanje. 1 po 1, 2 po 2 i kreće kolona. I više niko ne zaustavi. Ili se ona večito kretala, samo se u nju upadalo sa neke nove stanice. Nikada nije ni prestajala. Ali ako se kreće, možda ipak postoji nada da će promeniti pravac. Nije li to Čarnojevićeva kolona ili neka od ranije? I otuda i Igor Ćurić u Lazarevcu. Igor je verovatno u Lazarevcu našao ljude kakve je poznavao u istoku. I zato je večeras ovdje. Stoji ispred vas koji ste izdvojili vreme, pokazali želju za višim i lepšim i svi zajedno potvrđujete reči Gospodnje da ne živi čovek samo od hleba. Umetnički poziv niti hrani, niti brani onoga komu se oda, kaže Ivo Andrić u svojoj jednoj lepoj priči, a reči zaista ne štite ni od vetra, ni od kiše, ali i na početku beše reči. Pa kad se njom zamane, možeš da imaš i ono što nemaš. Možeš da traješ i ako si već prošao. I možeš da boraviš tamo gde ti srcu prija. Možeš da se vratiš u detinjstvo, u ono doba u kome se svi najradije vraćamo, jer smo tad i tamo bili beli i čisti kao sneg. U Braći Karamazovima Dostojevski kaže kroz jednog svog junaka da svaki čovek koji je sačuvao bar jednu uspomenu iz detinjstva spasio se za ceo život. I slede sećanja na Božić, majku koja se moli pred ikonom, prvi podlazak u crkvu. A kada je sam Gospod Vaskrsli poručio učenicima preko mironosica, rekao je: idite u Galileju, tamo ćete me naći. On ih je zapravo uputio na mesto gde su zajedno proveli detinjstvo, detinje dane i gde su bili bezbrižni i laki. To je utočište
stanište koje je sačinjeno od uspomena i to je uvek zavičaj. Zavičaj kao bolno mesto kome se uvek vraćamo. Odakle prići ovoj knjizi? Ako želimo da je predstavimo, mislim sada na istočne priče. A kao što vidite, ima ovde još knjiga. I mislim da je najbolje prići i poći od teme i da je to najjednostavnije. A tema je istok. Ali pošto grad čine ljudi, tema su zapravo ljudi iz istoka i njihovi životi u ovom malom metofijskom gradiću. Zavičaj kao večita tema. Temi možemo da se vratimo, ali zavičaju ne uvek i ne svako. I samim tim tema raste, dobija na značaju i produbljuje se, i oživljava. I nagoni da iznova i iznova pevamo psalam: ako zaboravim tebe, Jerusalime, neka me zaboravi desnica moja. Neka prione jezik moj za usta moja, ako tebe ne uspamtim, ako ne uzdržim Jerusalima svrh veselja svog. Ovo je dobra knjiga. Da ona govori samo o istoku, koji je zanimljiv samo ljudima koji su iz istoka, ona bi verovatno bila manje zanimljiva. Ali pošto svaki čovek ima svoj istok, to jest svoj izvor, to jest zavičaj, i pošto su ovo opštije priče o zavičaju kao bolnom mestu svakoga čoveka, o detinjstvu, mladosti, o ljudima, običajima, ovo je kvalitetna knjiga, proživljena, istinita, a opet knjiga u kojoj svako može da prepozna nešto svoje. Negde sam pročitala, ne znam ko je rekao, da su najlepše knjige one za koje mislimo da bismo ih mogli sami napisati. Zanimljiva je jer obiluje zanimljivim pričama, obojenim vedrinom i često humorom. A taj humor je kao i u životu neodvojiv od muke i od komplikovanih situacija. Na sreću, da lakše popijemo čašu. Kao i u životu. Čaša žuči, ište, čašu meda smiješane, najlakše se piju, kako reče Njegoš. Tako ćete se kroz ove priče vratiti svi vi koji budete čitali knjigu u svoje detinjstvo, školsko dvorište, u bioskop. Ali ćete izgubiti kuću, biti u šumi, misliti šta u kesu da stavite, jer krećete, a možete da ponesete samo kesu. Najbolje ponesite ceo grad. Grad u srce, pa ajmo napred. Skoči grad u srce kad kreneš, natovaren sitnicama. Sitnicama koje će potvrditi onu naizgled oveštalu da sitnice život znače. I grad ko? Mislimo kada primetiš seo čist i beo, kakav se samo za uspomene sprema. I vozi se grad sa tobom u koloni 3-4 dana. I kad bi on inače krenuo? Možda smo i otišli da bi postali pisci. Da bi pisao. Možda imaš grad u sebi, selo, reku. Ako ga ne nosiš u sebi, nikad ga stvarno nisi ni imao. Ako si ga stvarno imao, zašto si ga ostavio? I tako u krug. Beskrajni plavi krug i u njemu zvezda. I seobe, Miloša Crnjanstva. I sve svetske seobe. Seobe ljudi, seobe duša. Odlazak sa one tačke iz koje smo izrasli. Meša Selimović jednom rekao, bez te tačke za koju sam vezan, ne bi volio ni drugi svijet. Ne bi imao kuda odeš, jer ne bi bio nigde. Čovek, kao večni putnik na zemlji, u večnim je seobama, kaže Vladeta Jerotić, koji je to juče bio u ovom gradu. Dakle, iz istoka potekli, iz njega istekli. Da li tog gradića još uvek ima ili ga nema? Ako postoje priče, znači da ga ima.
šta evo autora priča, pa neka nam kaže ima li ga ili ga ne. Hvala. Ja da se šta pitam, verovatno večeras ne bi ništa govorio, pustio bi Ratka i Danijelu da oni to rade. Jednom su novinari pitali Andrića da im kaže nešto o prokletoj Avli, on je rekao idite kod Mihiza, on o tome zna više i bolje od mene. I čini mi se da njih dvoje mnogo lepše misli i govore o meni nego što to ja sam uistinu mislim. Prvo ću se zahvaliti svima vama koji ste došli da podelite deo svog vremena sa nama i da pomenem neke ljude, pre svega Miroslava Živanovića koji je u stvari sklopio i režirao ovaj film, dva Ljušića, Zlatibora i Radoša koji su svako na svoj način, niti žaru, tad pomogli da se taj film uopšte napravi, a zatim ljude iz Doma kulture Sveti Sava, Slobodanko Lacmanović, Ivana Vuković i Zorana Đorđevića koji su faktički štampanje ove knjige izvukli na silu, na mišiće, pošto je kancelarija smatrala da nije to knjiga koja treba da se štampa. Inače, film koji ćete večeras vidjeti rađen je sa budžetom od 0 dinara. A ja sam za knjigu imao nešto manji budžet dok sam je radio. Zatim želim da se zahvalim Danijeli i Ratku na lepim rečima, na svom vremenu koji su utrošili da sve ovo organizuju. Naravno, biblioteci Lazarevac, vidite kako je ovo lep prostor koji stvarno zavređuje da se što češće u njega dolazi. Nažalost, morat ću nešto i ja da kažem. Pod naslov ove knjige glasi Sentimentalna istorija jedne varoši. I on možda govori više od samog naslova. To su u pitanju uspomene, lična istorija koje se sećamo, u kojoj smo učestvovali, koju smo slušali. A svaka knjiga uspomena je važna, a posebno knjiga o izgubljenim zavičajima, jer kad sve propada i kad se sve uništava, na kraju ostane samo reč. Pisana ili izgovorena, ostane na kraju samo slovo, jezik. Mač usta, kako reče Bećković, jedino oružje koje nosi i nama ostavio Sveti Sava. I to jeste danas najjače jedino oružje koje mi raspolažemo. U našoj namjeri da predeknemo od zla i da sustignemo dobro. Šta tražimo ovakvim knjigama? Kad je ova knjiga u pitanju, to su uspomene, a sa njima i emocije. Proboditi uspomenom emociju, to je cilj mog spisa, ako je spis i ako ima cilj. Emocije preko uspomena direktno atakuju na dušu, mi moramo sačuvati ovo malo duše što nam je ostalo, ako nam je ostalo, posle svih nečastivih koji nam je godinama otimaju i otkupljuju. Iako često ne znamo šta ćemo s njom nekaj. Ja do duše kroz ovu uspomenu i emociju nudim i drugu robu sumnjivog porekla, istoriju, pravu i sentimentalnu, etnografiju, etnologiju, onomastiku, toponimiju, narodne običaje, umotvorine, sleng, lokalni izgovor, navike, poeziju, recepte, rečnike. Kad je književnost lepa, onda je glupa. A kad je glupa, onda je laka. A kad je laka, onda je masovna. A kad je masovna, onda je kratkotrajna. A kad nije večna, onda nije književnost. Pa kako je onda ovo knjiga? Ovo je knjiga dug. Katil Ferman, tamo njima. Ja sam dug, braćo, ja nisam knjigu pisao. Otud nestrpljenje dužnika u meni, jer je to dug zadužen rođenjem, dušman dug koji ti ne dozvoljava da se skrasiš na drugom mestu, dok ga ne vratiš, a koji treba svako da oduži kako može. Ne može se odužiti malo ako se odužujete zavičaju, na bilo koji način i makoliko. Ponekad se možete samo prezadužiti od svog zavičaja, uzeti mnogo, a ne vratiti ništa i nikako. A malo treba za zaduženje prema rodnoj grudi. Nekad je dovoljno samo da ste dobar čovjek i već je sve vraćeno. Rodni kraj ima svoju melodiju, kao što ima i svoju klimu. Planine, šume, vode ili vade imaju glas zavičaja, unutarnji, mada ga svaka duša ne razume. Ovo piše u pismu Chopinu, poljski književnik Vitvicki još 1831. godine savjetujući gde da traži inspiraciju za svoja dela. U pitanju su dakle uspomeni zavičaj. U pitanju je namjera da se podstakne uspomena koja će poroditi delo, koja će izazvati emociju. Ne da se stvori, ona se ne može stvarati. Emocija postoji u nama i od spolja se može samo izazvati. Da se samo pojavi, da izađe iz mraka naše duše, iz tunela naše tuge ili sreće tamo gde se inače krije.
da se pokaže ništa više. Mi ne zaplačemo kad čitamo pesmu zato što nam je neko poslao poruku, već zato što je ona uspela da nam dotakne žice osjećanja, počeći da nam probudi uspomenu. Mi istočani još neko vreme možemo samo dokazivati svoje postojanje. Fizičko postojanje ćemo polako i vremenom istrošiti, naši budući potomci se neće rađati u istoku, tako da svoje postojanje možemo dokazati samo rečom i delom u istoku, a koje će održati takav duhovni kontinuitet. Jer trebamo biti svesni da će ne za toliko mnogo godina umreti i poslednji rođeni istočani. I da više neće biti ni jednog takvog na kugli zemaljskoj, bar za neko vreme. Istočani su dakle vrste u izumiranju. Beloglavih supova i pandi će biti, ali istočana neće. Oduzeto nam je stanište gde smo mogli da se rađamo i budemo istočani. Kad nestane fizičko, ostane samo duhovno. Kad nestane ljudi, treba da ostane neka uspomena. Ni lepše kraja, ni težih ljudi. Nit na planini, nit u ravnici. Podgorci su teški na pismu, slabi na knjizi. Od silnih paljevina i rušenja slabo se slovo primilo. Dočim je živa reč umivena hladnom i čistom vodom počesto razvlađena rakijom i vinom, bivala i jeste živopisnija i dostojna najboljih pera. Nit pitomi, nit divni, već prema potrebama. Nekulturno gostoljubivi ili bolesno netrpeljivi. Kod nas nema sredine, pogotovo kad volimo ili mrzimo, osim kad se potulimo. Kad galamimo, koji svi Srbi, ništa ne brinu. Kad učutimo, tek tad nismo opasni. Najopasniji smo kad zaplačemo i zavelečemo, kad zakukamo i proklinjemo, kad se zainatimo u patnju. Taj vetar, ta voda, to što nema niko drugi, učinili su da budemo drugačiji, nepopravljivi drugačiji bolji, ali počesto i na taj način. Neće nam se svidjeti kad u nekim pričama prepoznamo sebe. Isti će biti razlog i onima kojima će se priča dopasti, jer su najzad pronašli sebe u njima. Tucite svoju decu kad primetite da liče na vas, govorio je Duško Radović. Tucite sami sebe kad shvatite da ste isti koji vaši preci, da se niste ni za korak izmakli naprijed. Udrite sami sebe također ako ste taj korak napravili, a nikad se ne osvrnete na prošlost. Dovršite sa sobom sami kad vratite točak istorije unazad, kako mi to sad učinismo. Imamo najbolju vodu na svetu, a opet rakija nam je milija. Uz rakiju mi možemo sve. Pijani smo najjači, a ujutru se ničega ne sećamo. Što je i dobro. Jer smo tako brzo zaboravili ružne riječi izrečene o drugima ili čuvene o sebi. Do duše, zaboravili smo i porodične legende, pa je svako različito zborio među sobom, rođako i komši, sunarodniku i istoverni. Busajući se u grudi najčešće pripiti, nikad ne bi priznavali da u tom događaju nismo bili u pravu. Ni oni do duše. Da bi raspoložili slušalca koji bi krajičkom oko odmeravao koliko još ima do dna flaše i do kraja priče, uvek bi govorili. Mi, pa naše prezime, smo junaci, vi, pa slušalčevo prezime, ste za pravdu, a oni, ti koje ogovaramo, su za pesmu. Nekako nam je najlepše izgledala uvreda to da vole da pevaju. Naime, dugo se to u našim podnevima smatralo zaludnim poslom, jer smo retko kad stizali da zapevamo između tužbalice i potuljenog šutanja. Ko peva smatralo se ludi ili lakreći. Stotinama godinama ovdje se ne peva za Boga. Stenje se ili plače, pijano škrguće zubima i psuje to da, pesma, to retko. I kad se peva, peva se tužno, setno, žal za nečim, bol za nekim. Ono što je Pekić rekao za Srbe uopšte, može se primeniti i za istočane. To nije narod, to je usplahirano stanje duha. Dostojevski u svojim nečistim silama veli, Rusija je igra prirode, ne razuma. Da, to je to. Mada bi to nekima definicija pokojnog doktora Raškovića bila kudi kamo najpribližnija kad su istočani u pitanju. Naše narodno biće se kao opstankom u veri i naciji, vatrom i gvožđem između čekića terora i nakovanja nezaštićenosti. To se nije moglo bez doze fanatizma i ludila u nama. Najzad, morala je da se skupi najveća sila u istoriji čovečanstva pa da nas otera odatle. Čak i da nismo van vinkla, teško nas razumeju drugi. To je zato što smo bili skrajni sa glavnih puteva u senci planine, često nevidljivi drugima i sebi, u potaji, sa nožem pod grlom ili u nedbinu. Istočke priče su mi važne jer sam u njima ostavio trag o rodnom mestu, o precima i na neki način se odužio svome ocu.
Sa ocem sam imala tipičan odnos. Moglo bi se reći književni. Mi nikad nismo razgovarali kao što to čini većina očeva sa sinovima. Svakodnevne teme smo izbjegavali i spominjali bi ih samo kad smo morali. Najiskrenije smo razgovarali o prošlosti i o knjigama. Još iskrenije i prisnije smo ćutali. Danas mi je žao što nisam još više ćutao, a mnogo više slušao. Da mogu s ovog mesta nešto da mu poručim, poćutao bih mu sljedeće. Da smo se u istom mjestu rodili, ja i moj otac, i da smo Zavičaj izgubili, ali da nije i sve do kraja izgubljeno, makar postoji nada da ćemo na istom mjestu počivati. Tako ćemo ja i moj otac, ćuteći i slušajući ćutnju jedan od druga, našim grobovima postaviti temelje novog Zavičaja našim potomcima. Natpisi na našim spomenicima prve su reči zapisa lazarevačkih priča, koje počinjemo da pišemo o drugom Zavičaju, tu negde oko Kolubare. Baš kao što u Raveni, u pokrajini Emilije Romanja, blizu Jandrana, postoji jedan grob na kome su ispisane sljedeće reči. Ovdje počivam ja, Dante, prognan iz svog Zavičaja. Isidora Sekulić, naša draga Isidora, napisala je mnogo lepše ono što ja pokušavam ovdje da vam kažem. Kaže on, gde je ljudima Zavičaj? Tamo gde drugi ljudi oko njih razumeju do kraja i do dna šta oni kažu. Do posljednjeg spoljnog i unutrašnjeg treptaja jezičkog razumeju šta onima drago i šta ih boli. Zauzme li našu njivu i selo, narod drugog jezika, Zavičaj u našem kraju. Oni koji se do dna, do kraja razumeju rodnim jezikom, kad ja dodija selo. Kuda selo? Tamo gde tamošnji ljudi do dna i do kraja razumeju šta kažu iseljenici. Ostavili su iseljenici sela i njive, kuće i groblja, ali gorko stisnutim ustama nose svoj jezik. I gde se prospe reč, koja se do dna i do kraja razume, tamo će biti Zavičaj život. A ja kažem, imajući sreću da nas u novoj sredini ljudi mogu razumeti, moramo imati dobrote da nas prihvate i ljubavi da nas zavole, i strpljenje da shvatite i uzvrate našu dobrotu i našu ljubav. I kako su 30. godina prošlog veka Beli i Rusi igrali fudbal jedan protiv drugih u Metohiji, za Pečki dokađini mašinski inženjer Arkadije Nikolajević Tjapkin, negdeni reprezentativac carstvujuće Rusije, a za istočki Podgorac Oleg Vladimirović Čistov, građevinski inženjer, tako i danas Beli Srbi sa Kosmeta igraju jedni protiv drugih za Kolubare i Železničare. Kad smo mi mogli da razumemo Ruse do kraja i do dna, pokušajte i vi nas da razumete do posljednjeg spoljnog i unutrašnjeg treptaja naše duše, jer naši će unuci nositi pečat ovog ovde Zavičaja. To je neminovnost. Kako reče Jovan Cvijić, u momentu kad je čovjek zreo za seobu, on je već zreo i za evoluciju. Na Kosovu je izvršeno genocidno etničko očišćenje Srba od strane Albanaca koje je trajalo vekovima i koje su u ovom vremenu dovršavali. Uporedo, pogotovo od 90-ih, ali i pre toga, posebno danas, država Srbije i njene institucije izvršili su etičko čišćenje Srba sa Kosova. Sada je skoro sve očišćeno što se Srba tamošnjih tiče. Etnički, etički i estetski. I sve je podjednako štetno i ubitačno bilo. Ali, ako smo etnički i etički očišćeni, koja je onda to sila mimo naroda, tako korčevito se bori za srpsko Kosovo? Šta je to nevidljivo i toliko jako što sreće kvari evropskim komesarima i srpskim vlastima? Rekao, narod nije. Ne može sve i da hoće, nejak ima laksa, nema više snagi i svežine za podvig. Obzirom da mu je najveći uspjeh uz postojanje bio trpljenje, više taj narod nema snagi ni da pati. Pa šta je onda u pitanju? Koja je to sila? Ko nju pokreće? Ko stoji iza nje? Ta je sila stvorila svet. Ona iz ničega stvori nešto, novo ljudsko biće i zaceljenu ranu. Ne, to nisu crkve ni manastiri, već sila koja ih je sagradila, zbog čega ih je sagradila, tu gde ih je sagradila. To je sila koja oživi pregaženu biljku, koja omogućava da živimo kroz potomstvo koje razmenjuje dan i noć. Ta sila je sve i ništa. Jaka je i nemoćna, slaba je i nepobediva. To je metafizika, ali nije fizika. Tu silu ne možemo definisati, ali je se ne možemo ni odreći. I tu leži glavni problem njih i nas. Ne zavisi ni od nas, ni od njih. Ne gubimo mi Kosovo od Albanaca, već od sebe. Ne otima nam Metohiju NATO i EU, već otimamo mi sami od nas sami. Uslov je stvoren vlastitim etičkim i estetskim čišćenjem srpskog naroda sa Kosmeta u Srbiji, a preduslov je njihovo otimanje i njihovo etničko čišćenje.
Nećemo Kosovo izgubiti zato što su Srbi grešni. Gubit će ga i ne braniti oni koji više ne postoje, koji nisu rođeni, a koji bi trebalo postojati, koji su trebali postojati. Oni belom kugom očišćeni, oni su trebali biti poslednja odbrana i jedina efikasna. Gubit će ga zatim nenapisane knjige, loše i patetično neukusno ispevane pesme, pisci koji nemaju mašte, političari koji nemaju morala, lekari koji ne znaju da leče, ekonomisti koji ne znaju da privređuju, profesori koji ne znaju da nauče drugoga, monasi koji ne znaju da se mole Bogu, crkve koje su kameni koji ne nosimo u dušama, već idemo da se livamo isti smatrujući da ljubljenjem nerovera poštujemo svetinju, a Hristov grob je prazan, jer je Hrist vaskrso i nosimo ga u sebi živo, tako i sa crkvama. Ukoliko nisu u nama vaskrsle i u nama ne žive, one su prazne i samo kamen. Gubit će ga i nevernici, i mi srednji što smo nigde zajedno sa ostalima, gubit će ga patriote po zanimanju, izdajnici po profesiji, izgubit će ga neuspešni sportisti i loše upotrebljeni padeži i akcenti, neukusno odevna elita, šverceri, karijeriste, turske serije i pink pevačice, Evropa bez alternative i sebišnjaci kojima je lično svetinja opšte, ali verova slama. Ali ne da sila, ona je i dalje tu, možemo joj setiti, iako joj ne možemo objasniti. Može li nas briselski sporazum učenjem i dogmom uveriti u postojanje Boga? Može li dupla plata filozofijom razjasniti narodu šta je vasiona? Može li politika stihom izmeriti beskonačnost? Isto toliko oni mogu shvatiti i silu koja ne da posmet i ubediti vas da ona ne postoji i da je realnost na terenu nešto drugo, te da nemamo druge alternative. Zar nema druge alternative osim Evrope i pored Boga, vasione, beskonačnosti, smrti, sile? Ta sila u sebi sadrži čitavu evoluciju čovečanstva koja je apsorbovala sveobuhvatnu istoriju ljudskog roda, koja je upila svu ljudsku mudrost, koja nije velika u odnosu na vasionu, ali mi druge nemamo. I sad tu silu hoće da izbrišu dekretom. Besmisleno. To je međutim sila koja ne bedi. Ona samo ne dozvoljava da se izgubi do kraja. Ona samo potuljeno, čak i kad mi to nećemo, potpaljuje utuljena kandila naše nacionalne svijesti ljudskog dostojanstva. Pa postoji još nešto majkama starosim punog korita i toplog svinca, što nerealno očekujemo od Evrope. Ovakvi kakvi smo, sa kime smo i ko nas sve vodi, mi ne možemo da pobedimo. Sila nam, hvala joj, ne dozvoljava da izgubimo. Ona će nam možda pomoći da se pridignemo, pameti i ljubav i da se kupimo i osetimo, jer to nama treba, pamet i ljubav. Samo jedna pesma u 10 godina, samo jedna knjiga u 20, samo jedna svećena upaljena koja će čekati paljenje u pola veka, samo jedan junak u jednom veku. Ostalo je posao sile. Ona će se potruditi da ne zaboravimo, a na nama je da naselimo raseljenu etiku, da uzdignemo do nivoa božanskog razrušenu estetiku, a narod će se roditi kad bude morala i lepota. Jer gde su ova dva, tu je negdje i pritajna hrabrost. U međuvremenu će mravi pocrkati na putu za Carigrad, a ljudi potrošiti svoje plate i živote, pa ko ostane posle nas ne krene iznova. Iz perspektive budućnosti čovečanstva, spoj nacionalnog i univerzalnog može biti najpotrebnija i pobedonosna osobina za nove stoleća, napisao je Solženjicin. Kosovo nije izgubljeno dok srpska nacija živi, ali postoji obaveza da se isto stalno traži u univerzalnom i pronalazi u nacionalnom, u sebi, u nama, u njima. Paskalov Bog kaže, ne bi me tražio da me već nisi našao. To traženje već pronađeno je naša nacionalna potreba i obaveza. Hvala vam. Najbolje sam autor zna šta je pisao i šta je hteo da kaže, vrlo lepo je to sad i rekao i obrazložio i ja mislim da ovo treba da ide na štampanje i da to bude novi materijal za čitanje. Evo jednog kratkog odlomka iz knjige, Moj Galebe, naslov. Nekako, ko pred rat, što bi rekli ljudi,